Izvršni direktor kompanije Meta, koja je vlasnik društvenih mreža Facebook, Instagram i WhatsApp, pre dva dana saslušan je pred Američkim senatom povodom velikog broja slučajeva zlostavljanja i seksualnog eksploatisanja dece na društvenim mrežama. Zuckerberg se izvinio porodicama čiji su članovi deca koja su na mrežama pretrpela nasilje. I izvinjavajući se porodicama, on je rekao: "Žao mi je zbog svega kroz što ste svi vi prošli. Kroz sve što su vaše porodice istrpele i niko ne treba da prolazi. Zato smo toliko uložili i nastavit ćemo da sa naporima budemo sigurni da niko ne mora to da preživi." I šta će to Zuckerberg učiniti da spreči zloupotrebu društvenih mreža u njegovom vlasništvu ili će sve ostati samo na "žao mi je" do sljedećeg izvinjenja? I da li mi kao roditelji i kao društvo možemo da zaštitimo decu od online predatora? To su samo neka od pitanja za Biljanu Lajović, psihologa, i Vojislava Rodića, IT stručnjaka, i Sandru Bakić, edukatora nacionalnog, ona nam je na video vezi, iz edukatora za bezbednost dece na internetu. Sa vam jeste, da li se čujemo? Dobar dan vam želim. Čujemo se. Da li vi mene čujete? Čujem. Dobar dan želim i vama u studiju. I evo, pitaću vas, Sandra, prvo, kako vam je izgledalo ovo javno izvinjenje roditeljima dece koje su pretrpela nasilje na internetu i to pred senatom? Pa da vam nešto kažem, sigurno da šteta je velika učinjena, ljudi su doživjeli tragedije, izgubili su svoju decu, ne znam koliko je njima sad ovo može da znači izvinjenje. Šta bi značilo tim roditeljima da se ove tragedije više ne ponavljaju, da kompanije preuzmu odgovornost u smislu da postoji veća kontrola sadržaja koja je dostupna deci na društvenim mrežama, da se možda pomere te granice. Kompanije se jesu ugradile s tim što su stavile da je ta starosna granica, da biste otvorili profil na njihovoj mreži, 13 godina. Ali možda ta granica bi trebala zaista da se poveća, jer mislim da deca nisu dovoljno psihološki sazrela da se nose sa svim opasnostima, sa svim zloupotrebama koje postoje na društvenim mrežama. I svakako to jeste ta kontrola sadržaja. Ali samo me interesuje utisak kada ste gledali. Je li vam izgledalo onako tipično američki, da ne kažem filmski, ili zaista verujete da će se nešto promeniti? Pa ja želim da verujem zbog sve dece, zbog naše dece, da će se izvršiti veliki pritisak i da će se nešto promeniti. Kakav je vaš utisak? Vi ste gledali, ako se ne varam, u potpunosti. Da, 4 sata je trebalo slušanje. Jedno od mnogih, otprilike na 9 do 12 meseci, Senat organizuje saslušanje direktora velikih tehnoloških kompanija, odnosno platformi, mi ih zovemo društvene mreže, to su internet platforme, sa milijardama korisnika. Sada svi stavljaju naglasak na samo izvinjenje, koje je u stvari isprovocirao senator Josh Hawley iz Mizurija, koji je u jednom onako rafalnom stilu, kao još nekoliko senatora, propitivao vlasnike i direktore 5 kompanija. 2, Mark Zuckerberg, Meta, vlasnik Facebooka i Instagrama, i gospodin Chow iz TikToka, oni su došli dobrovoljno, a drugo troje je došlo sa sudskim pozivom. Znači, nisu se dobrovoljno odazvali pozivu senata. Ono što je jako bitno, sve što se, ovo je izborna godina u Americi, i sve što se dešava u izbornoj godini, a naročito u senatu, je povezano sa izborima. E sad, ovo što je ovde netipično, da je ovo bio, kako se kaže, bipartizan, znači dvopartijski skup, i republikanci i demokrate su se zajednički skupili, sastali, predložili seriju zakonskih izmena, nekih 5 izmena, koje se svode na pokušaje da se zaštite deca. Povećanje privatnosti, promjena algoritama, ono što je moj utisak, da se u stvari niko nije bavio suštinom, a zašto toliko vremena deca provode na taj način? Zašto ne obezbedite? Ne možete, neko će reći, pa šta hoćeš da zabraniš nekome? Kao što pokazuju eksperimenti već u našim školama, kada se deci, na primjer, propiše da se telefon pametni ostavlja u neku kutiju, u učionici ili... Jeste, ali to je malo u praksi. Do kraja, ne, ali svima, ne nekome. Ako to nekom uletite za kaznu, biće očajan. Ako svi ostave, prvo su nervozni nekoliko dana,
posle desetak dana počinju opet da se igraju u dvorištu i da pričaju među sobom. Jasno, i pričat ćemo o tome, ali samo hoću kad ste ovo pomenuli i kad ste pričali o tome kako vam je izgledalo to saslušanje, kada vam neko kaže, a ovdje je rekao ovaj senator, vi gospodine Zakenberg imate krv na rukama. Tako je. Kako ste to razumeli? I kakav vam je utisak da su predstavnici ovih kompanija koje su saslušavani, oni razumeli? Jer to je teška kvalifikacija, ali opet deluje nam nekako da je to bio deo jednog tog performansa. Deluje onda je preterano dok ne pozovu roditelje čija su deca na razne načine završile život. Ili zato što su... I taj snimak je pušten i to je... Znači oni su ustali iza ovih pet koji su sedeli u prvom redu i podigli slike svoje dece. Jeste to malo i performans, ali ta deca su stvarno ili izvršile samoubistvo, ili su umrla zato što su kupila drogu sa fentanilom preko neke od društvenih mreža. Niko u stvari neku fentanil je otrov, niko ne kupuje, nego vi kupite neku drogu. Zašto tako lako i zašto deca požele da uzimaju drogu, to je pitanje i za njih i za nas ovde. Pa im onda utrpe fentanil, jedna pilula je dovoljna da umrete. I desetine hiljada mrtvih u Americi je godišnje samo trovanje fentanilom. Ili ucenjivanje. Znači, dečak koga su naveli sve online, preko neke od tih mreža, na slobodnije seksi scene sa nekom devojkom, a onda ga ucenjuju da će to da objave. Pa im on plati malo koliko je mogo, oni traže više, on ne može i na kraju se ubije. E, kada su ti roditelji bili prisutni, kada su ustali sa tim fotografijama, to je bio onaj efekat na javnost koji ne može da se porekne. I kad vi saslušate ono što je bilo u Senatu, kad čujete i Sandru i gospodina Rodića i sve ovo što imamo od informacija i kad Zakenberg kaže da mu je jako žao, izrazi žaljenje porodicama čija su deca izgubila život, i šta sad? Mogu li samo da vratim priču malo nazad? Neosporno je da su svi ti vlasnici tih platformi ili kako god se to zove, ljudi veoma visokih intelektualnih sposobnosti, u najmanju ruku. Da li su oni mogli da predvide neka dešavanja? Ako smo mi u Srbiji mogli 2005. da uvrstimo digitalno nasilje u borbu protiv nasilja, a ja se time bavim još ranije, znači preko 20 godina, da smo 2008. napravili priručnik za zaštitu dece, između ostalog i od digitalnog nasilja, a 2013. istraživanje. Odakle je ova priča sad, posle 10, 15, 20 godina? I šta mislite? Znači, ja bih citirala nekoga ko je vanserijski, kosmički genije, Nikola Tesla. Kad su ga pitali zašto niste neki svoj proizvod dali u javnost, a on je rekao, ne smem, čovečanstvo još nije spremno za to. Usuđujem se da kažem da su sve te savremene tehnologije otišle u tom nekom smjeru jako brzo. Da, ali svi mi imamo tu spoznaju, nismo mi spremni za ovo, a to zašto nismo spremni se širi neviđenom brzinom, nastaju nove, primamljivije, koje nude mnoga druga vam iskušenja vas stavljaju. A šta stoji u osnovi toga? U osnovi toga stoji zarada. I ja mislim da je ovde dobrobit dece, sad ću da govorim o deci, ali i naša dobrobit, potpuno zaboravljena. Zato sam ovo i citirala. I uopšte nije bitno kako ćemo mi da živimo, da li smo spremni, da li nismo spremni, da li znamo da rukovodimo time. Kaže, deca jako dobro vladaju savremenim tehnologijama. Oni su tehničari upotrebe, ali deca nisu ni socijalno, ni emocionalno zrela za to. Pitam se ja da li smo i mi zreli. Ali deca nisu drugo, to je jedan aspekt. Drugi aspekt je moralne vrednosti, ono što stalno pričamo o sistemu vrednosti. Nije ništa da ja nekoga hejtujem, da li bi ja u realnom životu rekla vama neku ružnu reč. To je veliko zapitanje. Kad se pogledate u oči sve teže ide. Sve je drugačije. A onda sad, ova situacija koja je bila sa koronom, gde su bili prinuđeni svi da koriste online, nas je još više vratila unazad i mi moramo nekako da se restartujemo. A moram priznati, ja gospodina ne poznajem, što je jasno, ali veoma sumnjam u autentičnu iskrenost njegovog izvinjenja.
vrlo onako ću spremno da pratim šta će to da uradi. A ja isto sam to mislio, nego pitam vas kao psihologa, vi to bolje čitate, ni meni nije izgledalo tako. To je fino, socijalno poželjno. Da, jeste. Sandra, vi, što biste reklo, ste na terenu i vi ste iz Nacionalnog kontakt centra za bezbednost dece na internetu. Kako izgleda situacija? Ko vam se javlja za pomoć? Koliko dnevno poziva dobijete? Na šta se deca najčešće žale? Na šta roditelji? Da vam kažem, jeste, mi smo na terenu i kako bih rekla, slika nije sjajna, jer pored tih prijava koje mi prosleđujemo nadležnim institucijama, MUP-u, tužilaštvu, Ministarstvu prosvete i tako dalje, jednako važna aktivnost ovog centra jeste edukacija, jer prevencija je u edukaciji. I na osnovu ovog našeg iskustva, ovih 7 godina koliko radimo, naša deca, kao što je Biljana rekla, su tehnički spretna, ali nisu digitalno pismena, ne poznaju digitalnu bezbednost, ne znaju osnovna pravila kojih moraju da se pridržavaju da bi bili bezbedni kada su na internetu. Ali znam, ali i ovo... Da, recimo... Aha, na trenutak samo da vam potpitanje. Mi svi govorimo i kao jedan od vidova zaštite ne možete da se registrujete u koji imate manje od toliko i toliko godina. Pa deca lažu, pa šta je problem da slaže godine? Tako, ali zato tu je odgovornost na nama roditeljima, je li tako? Znači, postoje pravila u realnom životu. Ali to bi značilo onda da se lovimo non stop. Je li to moguće danas pored svih obaveza i... Ne. Dobro, dobro, razuverite me. Napravit ću vam, a evo sad ću da vas razuverim, napravit ću vam jedno prosto poređenje. Kada dete krene, recimo u osnovnu školu, od 1. do 4. razreda vi kao roditelj ga pratite, idete sa njim, učite pravila, kada dođe, kada mora da pređe u ulicu, da je to pešački, da i kada je zeleno svetlo za pešake, da mora bude obazrivo, pogleda levo i desno, jer postoje nesavesni vozač. Kada odlučimo da dozvolimo detetu da koristi internet, mi moramo da ga uvedemo. Mi moramo da ga uvedemo u svet internet, da ga pratimo, da razgovaramo, da upućujemo, da mu damo savete, da znamo šta naše dete radi kada je online, koga prati, kakve izazove gleda. E tada ćemo mi biti upućeni u njegov svet. I naučit ćemo naše dete šta je dobro, šta nije dobro. Onda ćemo kroz tu komunikaciju, dete će imati poverenja da nam se obrati. I da se otvori, jel, po tim pitanju tih problema. Pa to je broj jedan. Ali evo, sad gledaju nas brojni roditelji, gledaju nas i deca, ali ajde gledaju nas i roditelji. I ako dete je imalo nešto od ovoga što je gospodin Rodić malo pre rekao, što je bila i situacija sa decom koja više nisu među nama, čiji su roditelji juče i takođe bili u Senatu. Ako neko ucenjuje dete na Viberu, na WhatsApp grupi, evo recimo ako imaju te neke snimke eksplicitne ili šta već, čime mogu da vas ucenjuju, tajno su ih fotografisali i sad prete da će da okače na internet ili ne znam gde već drugo, i roditelj vas pita šta da radi po tom pitanju, šta vi kažete? Znači, najvažnije je da nam se dete obrati za pomoć. Jako je bitno da se sačuvaju dokazi, slike ekrana, gde se vide ucene, gde se vide pretnje, jer prosto kada je u pitanju digitalno nasilje, to su dokazi na osnovu kojeg institucije mogu da reaguju. Odmah kontaktirate policiju, tužilaštvo, centar, mi ćemo napraviti prijavu za vas, proslediti je nadležnim institucijama. Detetu pružiti podršku. Moramo dete da uverimo, dete nije krivo. Dete je možda nekom verovalo, ono je obmanuto, nema životno iskustvo. Znači, dete nije krivo. Nije krivo. E, sad, kada ovo čujete, imali ste nešto da dodate i nemojte zaboraviti šta ste hteli, ali može li da se ograniči to rekreativno konzumiranje svega ovoga o čemu mi pričamo? Može, pod uslovom da pre toga osmislite a šta ćete sa onim vremenom koje će se tako osloboditi? Znači, ako dete 6 sati ili 8 sati sedi u sobi, a mene zove majka, to je bilo pre 10 godina, sedi za kompjuterom, ne znam šta da radim. Pa rekao, u krajnjoj liniji uzmite kabel od kompjutera. A pa ne, on je ličnost, izbor, pravo, ne možemo prava deteta i tako dalje. Međutim, ako prvo osmislite drugim aktivnostima, popunite dečije vreme, neće im ostati toliko vremena. I to ne samo jednom detetu izolovanom.
Tu je kombinacija i roditelja i škole. Što se tiče podataka, pitali ste oko broja prijava. Juče na početku ovog saslušanja je zanimljiv podatak. 2013. godine je u jednom od takvih centara u Americi dnevno bilo 1380 prijava seksualne zloupotrebe dece. Još jedan put. Znači, isključivo seksualna zloupotreba dece, 2013. 1380 dnevno. Šta mislite koliko je bilo 2023. prošle godine? Posle 10 godina. 100.000 dnevno. Svaki dan prijava. Koliko je onih koji nisu prijavili. I sada ću da vam, još da vas podsjetim da je u junu prošle godine, 7. juna, u Wall Street Journalu izašao izuzetan članak istraživački. Radili su novinari Wall Street Journala, Stanford univerziteta i još jednog univerziteta o Instagramu i pedofiliji na Instagramu. Ja sam očekivao da će posle toga da usledi bura koja će da traje mesecima. Ne, bilo je komentara, to je potrebalo nekoliko dana, nije bilo ni nastavka od tog članka, sad ponovo čujemo. I sad jedan bizaran podatak, više nego bizaran, ali možemo da ga kažemo, ne bojte se. Znači, u toj komunikaciji međusobne pedofilije na mreži, kao što je, na primjer, Instagram, koriste se i emoji. Svi znamo šta je emoji. Počeš od smajlija i sad ima ih na hiljade. Šta je oznaka? Koja je jedna od šifara kako pedofili među sobom komuniciraju? Emoji za mapu. Geografsku mapu. Znači, to je stilizovano mapa kako imate u Atlasu sveta. Ili bilo gde. Jasno. A kakve se to veze ima? Map na engleskom. M-A-P. M-A-P. A to je u stvari novi izraz koji se sada promoviš u određenim intelektualnim krugovima. Pedofilija je suviše jak izraz. Minor attracted person. Znači, osobe koje privlače maloletne osobe. Strašno. I to je postala nova šifra. E, sve ovo sad o čemu mi pričamo, prvi korak je da mi moramo da prepoznamo da se nešto dešava, jeli? Da deca, ovo što je rekla Sandra, nisu kriva, treba im pomoći, treba da ih navedemo da pričaju, da se otvore. Kako prepoznajemo? Kako roditelji prepoznaju da se nešto dešava? I sad, još jedno pitanje, jesu li ti, kad ste na mrežama, ti lajkovi, jesu li to neka vrsta psihostimulansa? To je jedna vrsta socijalne podrške, što je deci jako značajno. Vas sad ili mene, nije nam baš važno da li ćemo svakome da se dopadnemo i imamo svoj krug prijatelja. Deci je mera lajkova, mera društvene prihvaćenosti i zbog toga oni imaju takvu težinu. Ja bih volila da kažem još jednu stvar koja je važna. Svi oni koji su žrtve nasilja, uglavnom im osjećaju stid i sramotu i misle da su sami uradili nešto da bi bili žrtve nasilja. Osjećaju se krivima, jasno. Osjećaju se krivima, stid ih je, sramota, tako oni kažu. Prvi korak je da oslobodimo svakoga ko trpi nasilje, uključujući i digitalno. A kako se oslobađa? Tako što ćemo da im kažemo, nisi ti kriv što si naivan, što te neko zloupotrebio. Što si bio dobar, a neko to iskoristio. Predatori jako dobro koriste ranjivost dece, jer deca su ranjiva grupa. Oni nisu socijalno zreli, nisu emocionalno, ne znaju da procene prevaru. Ma ne znamo ni mi uvek da procenimo kad nas neko vara, a kamoli deca. A onda mi krenemo da se iščuđavamo. Šta si radio, zašto si radio, kako si radio? Ta pitanja da zaboravimo. Da prvo pokažemo, ovo je sad na ono što ste me direktno pitali, da prvo pokažemo da mi dete ne osuđujemo. Treba neko drugi da bude osuđen za ono što je uradio. Da mi hoćemo da čujemo šta se desilo, da hoćemo da ga zaštitimo, da hoćemo da potražimo pomoć. Da u nama ima podršku. Da u nama ima apsolutnu podršku i da nećemo, kad zatvorimo vrata, kazati, ma kako je moglo to da mu se desi? Ma moglo je, može i meni, može i vama. Svakome može. Evo, isteklo nam je vreme, za kraj imam, ali zamolit ću vas zaista kratko, pitanje za svakoga. Dakle, čuli smo šta je Zuckerberg juče rekao, on je jeste dosta unapredio, kako kaže, po pitanju sigurnosti mreža kojih je on vlasnik, a ono što je nama sad glavno pitanje ovde, ko treba da snosi koliki deo odgovornosti? Mreže, roditelji, prosvetni rad, ko? Nema nikoga ko je isključen iz odgovornosti. Svako ima svoj komadić. Ja bih verovala Zuckerbergu ako bi sve svoje novce dao za to da se deca angažuju u nekim aktivnostima koje su na polju, na otvorenom, koje su fizičke aktivnosti i da ne koriste telefon, da imaju druge sadržaje kojima će da koriste. Kad bi njegova organizacija ili već kako se zove što on kaže ulažemo napore ili Gates koji smatra da je filantrop, kad bi oni uložili novac u nešto drugo, e onda bi ih mu bilo bi sve drugačije. Dokle god je profit mera svih vrednosti u tim društvima, nema pomoći. Na kraju će uvek
sve će on lepo da priča, ne samo on i ostali, i na kraju je, koliko smo mi tu dobri, pa ne možemo toliko da... Pa. I onda će da naprave kozmetičke izmene do sljedećeg sejanskog zaslušanja. Sandra, za kraj vas da čujem. Kratko. Apsolutno se slažem sa sagovornicima. Ja opet hoću da kažem da zaista jeste, možda vam se neće dopasti odgovornosti na nama, roditeljima. Više vremena sa decom, drugačije organizovanje aktivnosti, što više vremena napolju, jer deca, verujte, vole da se igraju, vole da se druže. Treba im samo postojeći motivaciju i kreativnost, jasno. Tako je, da ih motivišemo. Sigurna sam da će krenuti tim putem. Mnogo vam hvala, hvala i vama. I hvala i vama, vidimo se...